Kurir je danas objavio da je politika uzela od 20 miliona evra i da prema informacijama koje imamo, oni ne žele to da vrate. Pa sad neki vaš komentar o tome. Po završnom računu politike, magazini i novine, na kraju prošle godine je taj kredit bio od 10 miliona evra koji oni duguju VAC-u. Zašto i kako oni to neće vratiti, to ne znam, ali taj kredit je davno dospio, on nosi kamatu i čudno mi je da neko može da uskraćuje vraćanje kredita. Da li vi očekujete da oni ipak taj kredit moraju da vrate na neki način? Pa meni je i do sada neobično da je dosta dugo čekao taj kredit, a da nije vraćan, jer taj kredit je jedan iz, da je dospio 7. godine, a jedan 2010. Tako piše u njihovim u njihovom obračunu. Dobro, a kako je moguće da ipak Nemcima, to je ipak strana firma, ne vratimo, odnosno politika ne vrati taj novac? Pa dobro, nisam sasvim siguran da je VAC inače prodao ono što piše u našem registru da je prodato i znamo da je VAC ostao vrlo nezadovoljan sa tim šta se sve događalo sa politikom, tako da iz toga možda ima nešto što mi ne znamo zašto to oni ne utuže, ne blokiraju račun i nešto prisilno ne pokušaju naplatiti. I kakve su vaše prognoze, kako će se ovo na kraju sve završiti? Pa meni je inače čudno što se o tome priča bez podataka. Politika po završnom računu ima 3,7 milijardi ukupnu imovinu. I u toj imovini ima baš, po svoj prilici je dobro obuhvaćena njena imovina, valorizovana je njeno ime koje ima veliku vrijednost, valorizovana su neki know-how koji su oni od VAC-a dobivali, ali i pored toga njima je dug veći nego kapital. Vidio sam čak i iz pera novinara politike da pričaju obratno. Da.